Pre svega želim da se zahvalim fondaciji koja nosi ime Tanje Petrović, što mi je ukazala čast i uvela me u društvo u koje ovakav kakav jesam nikad ne bi mogao da uđem. Morate da budete članovi nekakvih organizacija ili nekakvih partija da uđete gde mislite da vam je dobro. Ali ima jedno profesionalno mesto gde ne morate da pripadate nikome osim onome što ste od početka života radili i u što ste verovali. Prethodni dobitnici, hoću o njima nešto da kažem, čine jedan niz kome ja zavidim i kome se srećan pridružujem. Ja želim od ovih para da izlijem ploču koja će biti postavljena u čast Nikole Karaklajića, čoveka koji je uveo muziku na radio, u novine i na televiziju. Želim da pokrenem akciju, da obeležimo mesta gde su varnicama zapalili vatru, danas zaboravljen Zoran Miščević, sve više zaboravljen Dušan Prelević i mnogi drugi. Divno je što ova najnovija generacija je našla snage i mogućnosti da obeleži mesta vezana za Nešu Leptira i za Vladu Divljana i za Delču na Banovom Brdu. Ali ja mislim da imamo civilizacijsku obavezu da to uradimo. Jer ako mi ne uradimo, više nema ko.